Dnevni horoskop, 29. dan maja 2023. Ovan, na već planirane slučajeve sigurno će se dodati i potpuno nove stvari, pa će dan biti bogat događajima. Morate da rešavate teške radne probleme, a često ćete to morati da uradite sami, teško da će ti neko pomoći čak ne savetom. Bez obzira kako se okolnosti razvijaju, ostaćete sigurni uspeh. Iako to uradite kako treba, sve će uspeti. Verovatno su prijatna poznanstva. Moguće je da ćete imati priliku da upoznate osobu o kojoj ste ranije mnogo čuli. Odmah ćete se svideti jedno drugom i možda steći prijatelje. Bik. Podesite se na pozitivan način i pokušajte da ne podlegnete provokacijama na početku dana. Ovo vreme može biti teško za one koji idu na važne sastanke i pregovore, preuzimaju neke teške slučajeve. Ne sumnjaju sebe. U početku može doći do poteškoća, onda će sve sigurno uspeti. Prva polovina dana bit će bogata i zanimljiva, otvarajući mnogo mogućnosti. Kasnije će doći mirnije vreme, možete pobeći od briga, malo se opustiti. Biće prilike da vidite stare prijatelje. Blizanci. Početak dana teško da je završen bez briga i briga. Slagati se sa drugima u ovom trenutku će biti teže nego obično, neće vas uvek pravilno razumeti. Međutim, ozbiljni sukobi se mogu izbjeći ako ostanete prisutni i ne provocirate druge. Druga polovina dana bit će znatno mirnija. Usred sredit ćete se na stvari koje su dugo zatevale pažnju i savršeno ćete se nositi sa njima. Možda će biti dobri vesti iz daleka. Oni će biti važni ne samo za vas, već i za vaše najmilije. Rak. Čak i ako se čini da je potrebno odmah pobediti sve neprijatelje, nemojte žuriti u bitku. Prvo, procenite trenutnu situaciju i svoje snage, napravite plan akcije. Neće biti suvišno konsultovati se sa ljudima koji vas dobro poznaju. Sve ovo će pomoći da se pronađe jednostavan i kratak put do cilja. Verovatno su prijatna iznenađenja, dobre vesti, inspirativni sastanci. Dan će biti povoljan u ličnim odnosima. Zvezde će posebnu naklonost iskazati rakovima, koji su u posljednje vreme uložili mnogo truda da se sporazumeju sa voljenom osobom, ostavljajući nesuglasice i sporove u prošlosti. Lav. Danas će vam biti teško da ne brinete o sitnicama, da ostanete mirni ako bar nešto krene naopako. Na sitnice ćete obraćati mnogo više pažnje nego inače. Postoji opasnost da vas to spreči da primetite zaista važne stvari. Ali u blizini će biti ljudi koji će vam na vreme reći o čemu da razmišljate. Najverovatnije će to biti vaši stari prijatelji ili dokazani saveznici. Pokušajte da ne radite previše. Posebno je važno izbjegavati stresne situacije u popodnevnim satima. Imaćete koristi od promjene pejzaža. Zato nemojte odbiti ako ste pozvani na romantično putovanje. Devica, ne rizikujte ako se to može izbjeći. Kakve god ciljeve imate pred sobom, danas će i biti lakše ostvariti opreznim delovanjem. Najverovatnije, nećete moći da se fokusirate na jednu stvar i morat ćete da se bavite nekoliko stvari odjednom. U isto vreme, moći ćete da ne zbunite ništa, da sprečite čak i manje greške. Teško da je neko mogao bolje. Biće zadovoljstvo komunicirati sa voljenima. Stari prijatelji će sigurno ponuditi nešto zanimljivo i rado će podržati svaku vašu ideju. Druga polovina dana biće posebno povoljna za susret sa voljenom osobom. Vaga. Ne gubite vreme uzalud, danas ćete imati priliku da uradite mnogo korisnih stvari ne samo za sebe, već i za druge. Biće neophodno rešiti teške zadatke, ali vaše znanje i iskustvo će biti dovoljni da se nosite sa njima, pomoć je jedva potrebna. Iako će biti više briga nego inače, ipak ćete imati vremena da se opustite. Mogući su neobični susreti. Moguće je i poznanstvo koje će označiti početak dugog prijateljstva ili lepe romantične priče. U svemu što se tiče ličnih odnosa, možete se osloniti na intuiciju. Ona će vam reći kako da se ponašate. Škorpija. Dobar dan za složene i važne stvari.
Možete ju uzeti ujutru, odmah ćete se vatiti na šta treba obratiti pažnju i kako da uspete. Pored toga, u blizini će biti ljudi koji su spremni da preuzmu neke od vaših briga. Dan će također biti povoljan za rešavanje bilo kakvih pitanja vezani za novac. Možete da kupujete, nećete pogrešiti sa izborom, dobit ćete upravo one stvari koje će vam dugo odgovarati. Veče će obradovati škorpije koje su sada zauzete učenjem ili pripremama za ispite. Takvi predstavnici znaka će imati manje razloga za brigu. Strelac. Budite uporni, imat ćete priliku da postignete ono što je ranije izgledalo gotovo nemoguće. Dan je pogodan za već poznate stvari i za preuzimanje nečeg sasvim novog. Ali na vama je da odlučite kako ćete tačno postupiti. Malo je verovatno da će savjeti drugi biti korisni, čak i ako su dati u najboljoj nameri. Ne preterujte, izbjegavajte stresne situacije. Previše vas opterećuje danas na bilo šta. Oni mogu loše uticati na vaše raspoloženje, učiniti vas razdražljivim. Zato ne propustite priliku da se na neko vreme opustite i pobegnete od briga. Jarac. Neće sve odmah ispasti dobro, ali teškoće vas neće uplašiti. Ustrajat ćete i postići svoj cilj. Najprimetniji će biti uspeh na profesionalnom planu. Vaša dostignuća će primetiti ljudi od kojih mnogo zavisi. Ako se budete ponašali korektno, naći ćete pouzdane i uticajne saveznike. Verovatno su dobre vesti iz daleka, kao i ponude koje ste potajno čekali. Promjene na bolje u ličnim odnosima su moguće, ali mnogo će zavisiti od toga da li preuzmete inicijativu. Vodolija. Nemojte se uzbuđivati. Ujutru može izgledati da vas drugi namjerno provociraju i pokušavaju da vas izbalansiraju. Ali malo je verovatno da će ovo biti istina. Mnogo je verovatnije da drugi ljudi jednostavno neće moći odmah da ispravno procene vaše ideje, da shvate zašto se ponašate na ovaj način, a ne drugačije. Sa tim će biti povezana brojna pitanja, neželjeni savjeti i pokušaji da vas odvrate od vaših planova. Nekima će već sredinom dana postati jasno da ste napravili pravi izbor, ostali će to prepoznati nešto kasnije. Neće biti razloga za sporove, odnosi će se poboljšati, komunikacija će ponovo doneti radost. Ribe. Dan je pogodan za razgovore o radnim pitanjima, sastanke sa ljudima sa kojima biste željeli da sarađujete. Poslovni predlozi verovatno obećavaju brz rast prihoda ili brz razvoj karijere. Pre nego što date definitivan odgovor, prikupite više informacija, moguće je da će pokušati da sakriju nešto važno od vas. Dobre slučajnosti, moguće su prijatna iznenađenja. Šta god da preduzmete, odmah ćete osjetiti podršku zvezda. Ovo se odnosi na sve oblasti života. Slobodno zamišljajte želje, uskoro će biti jasno šta treba učiniti da se one ostvare.